Čim je došao u ambulantu, Vučić je naglasio lekarima da želi odmah da primi sve postojeće vakcine. AstraZeneca vakcina, reč o izvanrednoj vakcini, AstraZeneca, oksfordska vakcina, dakle, kineska vakcina. Još jedan put da se zahvalim kineskom predsjedniku. Što si Vučiću uzeo kinesku vakcinu? Sputnik V vakcina. Ona je pravljena po tradicionalnim metodama, dakle, Pfizer vakcina, vakcina je život. Johnson & Johnson vakcina, vakcina je spas. Moderna, američka vakcina. Sve su vakcine dobre i pozivam ljude da se vakcinišu. On je želeo da primi tog dana još 1200 vakcina. Međutim, rekli su mu da su sve ostale vakcine podeljene domovima zdravlja, pa je odmah sazvao konferenciju za medije. Zašto mi ne date tih 1200 vakcina? Zašto? I kažem mu, i 3 puta pitam, i 3 puta mi kažu podeljene su vakcine. I ja vidim po brojevima da nisu. Ne, podeljene su. To ga je vrlo razočaralo. Ja sam naravno bio veoma ljut. Zatim je saopštio da planira da sutra primi bar još 800 vakcina. Ja sam takav. Uvek želim više i uvek visoku lestvicu postavljam. On je rekao da zna da postoji teorija da je toliko vakcina previše za jednu osobu. Teorija onih koji smatraju da korona kao bolest ne postoji. Ne postoji gripa, zlato moje.